Ratko? Koko. Milić. Vjeraš ti u duhove? Duhove? Pa ja mislim da ne. Opa. Neke stvari je bolje prepustiti odraslima. Jasno? Jasno. To su tuneli, podzemni hodnici. Kako to misliš, nije skrozumeo? Učinilo mi se da to bio njegov glas. Od starog Vincaga. Možda su stvarno duhovi, ja Koko? Nekad dođe neko vrijeme kad ni mi odrasli ne znamo kaj da napravimo. Di Marica? Koko, kaj se događa? Koko!